Nina Prlja nikad samouverenija. Otkrila zbog čega je ona posebna u odnosu na Dalilu i Branku. Nini Prlji nije nikako lako jer se nalazi u vili realitija Parovi zajedno sa dve bivše devojke svog sadašnjeg dečka Mladena Vuletića. Međutim, očigledno je to ne pogađa previše jer je vrlo samouverena. Naime, voditeljka joj je prenela pitanje jednog gledaoca koje je napisao na Facebook stranici, a u kom pita Ninu Prlju na osnovu čega je ona posebna za razliku od Dalile Dragojević i Branke Okuke. Samouverena Nina je vrlo lako odgovorila: zbog toga što mi Mladen stalno priča da sam ja posebna, da ni jednu nije voleo kao mene. Zbog toga mora da me zaprosi na poseban način, rekla je ona.